Često dolazite ovde? Pa svakog 15. u mesecu, kad sam u zemlji. Inače sam u inostranstvu. Gde živite? U Hanoferu. U Nemačkoj, ali tako? Ja. Kažite mi šta, kad dođete, šta kupujete? Pa da vam kažem, obično neka starudija, što se nađe, što u prodavnicama nema, gradskim i ne postoje. Ovde se još uvek nešto nađe i znate šta još? Pečenje koje možete prstom da izaberete. A da je mlako ili da je samo skinuto. Jel toga nema u Hanoveru? E, nema toga. Hanoveru ima ovi evropski specijaliteta, pizzerije i ovo, McDonald's i ovo stvari, ali nema ovo tipično šumadijsko, znaš, koje ovde možda nađeš i koje je stvarno velika stvar. Koliko dugo već živite u Nemačkoj? 52 godine. Evo, izvanredna prilika da napravite eventualno poređenje. Kakve su cene u Nemačkoj, a kakve u Srbiji, ako govorimo recimo o mesu, mleku, hlebu? U redu. Reći ću vam nešto vrlo interesantno što mene malo buni, a ja pokušavam da dođem na neku televiziju, da vam kažem. Samo svi do sada odbijaju. Evropska zajednica, po mom mišljenju, je bankrotirala. Reći ću vam zašto. Zato ulaskom Rumunije, Litvanije, Poljske i ovih drugih zemalja koji nemaju ništa, oni su došli da uzmu, a ništa nisu doneli. Razumete sad? I pa je pitanje samo vremena kad će Evropska zajednica da se raspadne. Kad bi se izvršio referendum u čitavoj Evropskoj zajednici, ja mislim da bi Nemci prvi izašli. Jer 80-90 Nemaca je svoj standard života uništilo, ne govoreći da je istočna Nemačka još pridonela tome, da se taj standard još više spusti. Izvinite što toliko govorim, ja sam profesor. Kažite mi, evo ovako, stali smo do cene pojedinih proizvoda, prvenstveno... Hoćete. Prvenstveno... Ova žena je Nemica, znate, da vam kažem. Margot, die Preise in Deutschland und hier, in Vergleich. Etwas billiger hier, aber nicht mehr wie früher. Aha. Nešto je jeftinije ovde još uvek, ali neko što je nekad bilo. Samo kao opet šta me buni, mnogo me buni da narod još uvek vozi toliko kola i da imaju benzina i sve i ne mogu da prođem iza toga. A s druge strane me buni to u poređenju sa istočnom Nemačkom. Pazite, u Kragujevcu ima 36 stranih banaka za jedan takav grad. Maksimum bi trebalo da bude 3. 3, 4, maksimum. Znači da vam kažem otvoreno, svi dolaze da skinu kajmak, a to kajmaka nema puno. Evo sada živite ovde. Da li je skuplji život u Srbiji ili u Nemačkoj? Pa još uvek je skuplji u Nemačkoj, ali ne puno. Ne puno. Znači u Nemačkoj trebate otprilike 1500 do 2000 evra da izađete na kraj. A ovde to je skuplje, ove kakve Nemačka mi je. Ovde možda izađete sa 400 do 500 evra da živite pristojno. A oni koji žive sa 200 i 300, oni, znate kako je, kad čamak i proja im ne gine. Ovako pre Nemačka.